Na prostoru ispred zgrade PIO predstavila su se civilna društva iz Vranja, Leskovca i još 11 opština iz regiona. Na štandovima su građani mogli da se upoznaju sa akcijama, projektima, aktivnostima ovih organizacija. Ovo je odgovor na pitanje šta su to udruženja građana i čemu ona služe, istakli su organizatori. Branimir Stojančić, član gradskog veća u ime grada, poželeo je uspešan rad udruženjima. Da vas pozdravim ispred lokalne samouprave, ispred rukovodstva grada i da vam poželim danas uspešan rad ovde na sajmu upoznavanje građana sa vašim radom, a posebno uspešan rad danas na okruglom stolu. Cilj i ovog sajma i dalje saradnje između lokalne samouprave koje će učiniti sve da što bolje funkcionišemo u budućem periodu je da izgradimo bolje društvo. O radu organizacija govorili su predstavnici civilnog društva. Duboko sam uveren da u Srbiji trenutno ne postoji ni jedna grupacija, organizacija kao što su udruženje građana koja je toliko puno radi i toliko je puno uradila za svoje sugrađane, bilo da se radi o osobi sa invaliditetom, bilo da se radi o edukaciji mladih ljudi, bilo da se radi o pomoći samohranim majkama, bilo da se radi o ekologiji, bilo da se radi o nekim pčelarima koji su se udružili, imaju neka svoja udruženja građana. Znači, duboko sam ubeđen da ne postoji ni jedna grupacija koja se toliko brine o svojim građanima i toliko pokušava da promeni lokalnu sredinu, a da je toliko loše ispraćena i da je njen rad toliko loše promovisan kao što loše promovisan rad nas i udruženja građana. Cilj ovakvih predstavljanja je da svi zajedno imamo bolje i kvalitetnije društvo, da jedni drugima pomognemo i sarađujemo, istaknuto je na sajmu. U nastavku je održana i debata u sali načelstva.